Gledanje serije omogućio vam je Emtel. Imate prijatelje. Pokrovitelj serije Nova banka. Prijatelj serije Grad Prijedor. Pokrivam i odižem duplo. Srđane, odustaješ li ili ideš dalje? Nemam više para. Založi nešto. Pa nema šta ni da založi, sve sam dao. Ne znam, onda odustani. Joj, čekaj. Imam nešto ako može. Evo, može ovo. Dečko se zabavlja sa seksi lutko. Nije moja, ujakova je. Pozajmi od ujaka žensko je. Dao, sestriću da se malo zabavi. Ma, ujak dobio od prijatelja za rođendan. Ako izgubim, daću ti pare za dva dana, pa ti meni vrati lutku. Jel može ili ne može? Ajde, može. Dobro. Jel, pokazujemo kad? Da, aj, polašte. A joj, srki, pa ode ženska, čovječ, šta ćeš sad jevat? Ma daj, ne zezaj. Eto, za dva dana ću imat džeparac, pa ću ti doniti. Dobro, sačekat ću. Uspod se dan malo poigrajte. Nije mi do toga. Čedo? Čedo? Ajde, budi se. Ustaj, idem ja da pristavim kavu pa ću namirivat živinu. Ajde, ja ću kasnije doći.
Janino jedna. Stok. Da. Može sačuvaj. Zazvor za Mariške, još ti to ugrad na kao. Neću, tu, šta hoćeš? E, trebaš mi pomoć da izoblamo ove daske. Pa čim ćemo izoblat kad nemamo ovu blablarcu? Oblarcu. Oblarcu. Imači ka Čedo, ti ići kod njega i uzmi oblarcu. Ajde, pa da ovo na brzak. Ajde. Oj, taj, dragi, ni oroz nije zap... Možda čovjek spava još. Ma kakvi spava, on ti je Đuđan... Njemu se diže, on se diže prije nas još. Ajde tamo i uzmi oblarcu pa da ovo sredim, ajde. No. Mama! Mama! Šta je bilo, sine? Šta zdere? Šta mi zove? Aaaa. Vid ga što mi se sredio, jesi lijepko lut. Kako si ti pošao? Ili tebe vidla Violeta? Ode se upisat za manekena, eto. Ode ja do Čika Čede uzet onu, ma ono, blebetalcu onu nešto da tu, to, a dok ja ne skoknem ti molim te uđi u kokošinjac i ubij onoga što pjeva, eto. Koga da ubijem? Onog oroza, ubij ga za doručak. Pa ja zakuvala uštipke, što da ubijam oroza sad? Pa da imamo šta uz uštipke čopnut. Aj sad ću ja, eto mene. Gospode Bože, ili ja to vidim, ili sanjam. Čedo, mama, kava, ajde. Evo me, evo mene. Ajde, oladit ću se kava. Ma neć, ajde, brate, frišak je mušterija. Jel Čedo usto? Nije, još spava. I, još spava. Čedo! Nemoj ga budi. Čedomire! Ma nemoj da ga budiš. Njemu se sad baš ne ustaje, mislim bar. Tamo se ne ustaje. Legli smo sinoć rano. Naspavo je se do sad. Pa neka, pusti ga, nek spava. Ajde, bo da popijemo, brate, kao ubrez njega. Zora je slanula, kiša je iz oka padnula. Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro, Mile. Gdje se ti tako spremio? Gdje ti ga Čedo? Eno ga, još spava. Što će ti? Ma... Tajo me poslao po ono, brate, pa ono što vrca piljem na onaj... Ma, da nije oblarica. E, po nju. Uzeli neke daske nešto da... Da izobla, aj ti tamo u sobu probudi Čedu i rekci da dođe na kavu. Ne, nemoj ga buditi, nemoj ga buditi, mnoćemo mi tu oblaricu.
Ma neki da ga probudi, idi slobodno, ne znaš što se on toliko raspavao jutros. Idi ti njega probudi i traži to što tražiš. Hajde. Hoću, hoću. Čika Čedo! A ja, oj, sad će prići Bruka. Ma kakva Bruka? Ne znam, mislim, ne znam ja ništa. Joj, sada mi je jedna ili dvije rakije da popijem. Jel ti šećer, kakva crna rakija jutro s rano? Čika Čedo, zdravo Ilka. Jesi li ga probudio? Nisam. Eno ga spava ko zaklan. Doći ja poslije po nju. Aj. Ma čekaj, što ćeš dolaziti? Ajde, ja ne ustajem. Tamo gdje Čedo drži alat, na onoj polici, nađi oblaricu, uzmi i nosi. Hoću. Jesi ovaj Mile ubucio. Jesmo vidjela stomak. Pa ja to do sad nisam ni primijetila. U devetom mjesecu. Šta će jadan? Šta će? Pa njemu su svi u familiji debeli. Ne može on sad biti neki maneke. Šta je, snamate. Evo je. Hvala i doviđenja. Če? Mile? Ma da se to ne čuje, neđe Krmokolj. Jesi tu blizu. Čuj. Nije daleko. A jes, Boga mi. E, vraća nju čim mi završimo. Eto, aj zdrav, hvala. Aj zdrav. Ala, vide stomak. Ma ti, mladi. Znaš šta, oni samo jedu. Bože. Nema da računa o zdravlju. Joj, a šta je s ovim Čedom našim? Ma pušti ga neki još malo oči. Ma šta ima do čefi? Pa ne misliš valjda da spava do podne? Idem ja njega probuditi. Sjedi tu, pustica. Sjedi da pijemo kafu bez njega. Imam ja tebi nešto reći. Šta mi imaš reći? Pa, neprijatno mi je, znaš, ali ti i ja moramo o tome porazgovarati bez Čede. Jo, draga mama, da nisi nešto bolesna. Nisam, Bogu hvala. To nema veze sa mnom, nego između tebe i tvog muža. Šta između mene i mog muža? Sjedi i sve ću ti reći. Bogam, nije otelo mu se prase. Aj zdravo. Je, taj. Evo to ovo, onog, to, brate, kako se god zove? Oblarica. E, to, sad ću ja. E, pa gdje ćeš, trebaš mi pomoći sad ovdje. Ma, ovdje ja samo nešto popraviti, nešto, pa onda ću ja tebi doći pomoći, aj. A reci, molim te, gdje je ono, ono, brate, za krpti gumu? Sve će to? Ma, trebam nešto da popravim, gdje?
To je bilo u kuhinji u kredensu, tamo pogledaj. Hajde. Aha, dobro, dobro. Mile! E? Sine, gdje ćeš sad? Aj dorčkuj. Ma, mama, nisam gladan. Kako nis gladan, pa i oroza sam ubla i napekla uštipaka je dok je vruća. Samo nek ti njega ubla. Ma ne mogu, nešto mi se pupa zavrnula. Brzo ću ja, sad ću ja. Ne sekiraj se. A, vide, aj sad pomoći da ovo uradimo, pa ćemo, aj. Pa joj, moram samo nešto obaviti na brzinu, nešto, pa ću doći. E, čekaj, možda ti ja pomoći. Ne! Sam ću. Dobro, ajde, ali požuri se. Hoću, hoću! Joj! Šta je bilo, Mile? Ništa, ništa, sve u redu. Ma, draga mama, da ti to nisi sanjala. Ma nisam, čeri očiju mi. Vidla sam svojim očima i pipnula. I baš ona prava seksi lutka. Da, tako velika kuti. Uko, zinula. Zinula, mislim, otvorila usta. Put, ako je to istina što ti kažeš, pa onda on nije normalan. Šta će da vidi njegovog boga? Čuti, sjed tu i slušaj mene. Ma šta treba da pustim da se iživljava tamo na nekoj gumenoj lutki, a ja da radim ko konj? Pa jel to normalno? Nije normalno, ali možda si i ti malo tome doprinijela. Ma šta sam ja doprinijela? Možda ti njemu baš nisi sve pružila kao žena u krevetu. Ja, draga mama, šta ti pričaš? Pa čak i da nisam, jel normalno da spava sa gumenom lutkom? Pa nije normalno. Ali ako je već tako, šta će, ili u selo, ili da kupi sebi gumenu lutku. Ali nije to problem. Problem je što je Mile ušao i vidio. Sad kad raspriča, kod kuće, ima da pukne bruka po selu. I svi će da žale Čedu. Reće, ne da mu žena, pa može da kupi lutku. Samo da Mile ne progovori. Mile, jel ti krpiš tamo nešto? Da, Tajo, krpim. Šta krpiš? Gumu krpim. A gdje si je probio? Na guzici, eto. Prećut poslije, brzo ću ja, brzo. Aj, požuri s tim, trebaš mi ovdje pomoć. Hoću, hoću. Sad ja treba da čekam da se gospodin zadovolji sa tom gumenom lutkom, da mogu ući u kuću, da ne gledam to zlo očima. Polako, kćeri, polako. Ajmo mi popiti po rakijicu da se smirimo. Joj, mama, meni ti je baš sad do rakije. Meni, boga mi, valjalo. O, evo, gospodin se probudio. E sad će sve da mi prizna. Otkad to traje i šta na meni to ne valja kad spava s gumenom lutkom? Zete, ti si baš raspavao. Boga mi ta što jesam ko nikad do sad. Jesam ga valao dužio momački. Pa jel ti bilo lijepo? Ala, brate, kako neće biti lijepo? Bilo mi prelijepo ko nikad uži životu. Pa što ne dovede tu mačku da pije kavu s nama? Polako, čeri, polako.
Što sad je tebi, žena Božja? Mama, mačak draguti ne pije kakavi. Ne mislim ja na tu mačku, nego na tu tvoju gumi. Ne znam kako si joj ime dao samo. Šta gumi? Šta pričaš ti si pobenavila? Sete, ona se malo šali. Mama, ti prekini, ćuti sad. Ovo je između mene i Čede i mi to treba da riješimo. Šta da riješimo? Šta pričaš ti? Jesi ti na nagaz stala? Šta je tebi? Ma ti nisi normalan. Sve sam saznala. Priznaj mi sad sve. Otkad to traje? Otkad je imaš? Koliko si je platio? I šta na meni to ne valja kad spavaš s gumenom lutkom? Šta me gledaš? Priznaj, saznala sam sve. Govori! Da? O, Mile! Gdje je Mile? Što ne ide jest? Šta ja znam što ne ide jest? Ja ne ga ušupim. Pa šta radi ušupi? E, krpi gumu. Mile, sine, gdje si? E, mama, evo me... Šta radiš, sine? Aj, doručkuj, olače se u štipci. E, mama, nek se olade, doručkovat ću ja poslije, samo neki posao da završim, krpim. Pa šta sad to krpiš? Ma, evo, krpim neku gumu. Pa što se patiš sa krpljenjem, pa daće ti majka pare pa kup novu. Daj ti meni pare, neću ja novu, hoću ja staru. Aj ti samo, molim ti, zatvor vrata, sad ću ja. Dobro, kako hoćeš. Sam mi žao, lače se u štipci, eto. E da mi je ko rekao da će na ovo da izađe, ja ne bi Jeljki ništa govorila, ali morala sam reći, zato što je Mile ušao u sobu i vidio. Baba, ti si potpuno luda žena. Ma, da ti nisi našla onu rakiju što sam ja sakrio za tvoju sasaranu pa se naljoskala. Šta pričaš ti? Kamo sreće da sam našla, bar ne bi vidjela to što sam vidjela. Ma ti nemoj da se braniš, nego ide u kuću i donesi tu svoju gumenu ljubavnicu. Ženo Božja, ja gumenu lutku u životu u stvarnosti nikad vi vidio ni nisam vidio. Samo jednom na filmu, gledao neki njemački film, gumi frau špricen cvaj se zove. A u stvarnosti vidio nikad nisam, ljudi, šta sa vam je? Ja sam kao žena povrijeđena. Primijetila sam ja u posljednje vrijeme da ti meni ne prilaziš. Mislim, ko čovjek ženi što bi trebao. Ja tebi kad hoću da priđem tebe ili nešto boli ili ne možeš, a ti moraš shvatiti da sam ja u godinama i da ne mogu više ko što sam nekad mogao. Jeste, kćeri, to moraš da razumiješ. Zato što ljudi u godinama baš ne mogu ko prije. Ćuti, baba, ćuti. Samo me ti nemoj braniti, ime još više u ko pa vaš. Pa ja te branim da te žena razumije. Ti. Sve nekako na stranu. Ali da me zamijeniš sa gumenom lutkom, pa to nikako ne mogu da razumijem. Šuti, kćeri. Bolje nego da ide po selu i da ti donese kakvu bolešćuku. Vidio je jejine ove stare sovovulje uljage. Evo, Jeljka, aj pretresi kuću. Ako nađeš gumenu lutku, stavi mi glavu na presjecalo, uzmi sikiru i osjeci glavu kej orozu. Eto. E da znaš i da hoću, ali prvo će ona na presjecalo. Ima da je spalim ko vještica. Pa bolje da sam nabavio gumenu lutku. Bar bi čutla, ne bi stalno dobila kod ti. Tata? Da? E, gdje Mile? Jel on nije s tobom, a? Nije sa mnom, a trebao bi da mi pomogne ovdje. Jedno ga zavu ko sušup. Krpi nešto tamo. Ma šta krpi? A neku gumu krpi, šta ja znam, kakvu gumu, ni znam, ni kad je, ni gdje je probio. A svašta može. Mile, šta radiš to? Aj, evo krpi, Viki. Ma šta krpiš? Pa ja probla se, pa krpim. Mile, šta će ti ta lutka? Ma ne, ljubavi, ni... Nije to moje, ti isto pogrešno razumila, nije ovo moje, to sam ja sam uzeo od nekog čovjeka da okrpim. Ma čija je lutka? I majke mi, nije moja, samo sam uzeo da je okrpim, eto. Znaš šta, ja ne mogu da vjerujem da se ti igraš s tom lutkom, iščuo? Znaš šta, iznenadio si me i uvrijedio ko nikad do sad.
Mislim, Dušan, stvarno nije moja lutka. Zamolio me čovjek, eto, samo da uzmem da je zakrpim i ne znam on s ovim alatom, pa da mu ja to, znaš, zakrpim. Ma nemoj, a ti mu dođeš, jel, kao neki vulkanizer. Znaš šta, nemoj da me lažeš, Mile, vidim da me lažeš. Ma ne lažem te, Viki, ljubavi, stvarno nije moja, nije moja. Čija je, govori. A, ne. Ne mogu ti to reći. Ja sam se zavjetovo pred tim čovjekom da neću nikom reći, to je velika tajna. I sad ja kao tebi treba to da povjerujem, jel? Viki, moraš mi vjerovati. To, evo, idem sad da je vratim odmah. Dobro, idem i ja sad s tobom da se lično uvjerim u to, iš čuo? A, ne. Ne možeš, to bi njega baš povrijedilo. On je jedan vrlo ozbiljan čovjek. Znaš, vidim ja da je on ozbiljan, baš vidim, čim ima tu lutku. Dobra, ajde, neću ići, ali rec mi ko je. Oj, Bože, ne, ama ne mogu Tviki reći, on je fin, pristojan čovjek, eklovantan, obrazovan i ne mogu reći, Čika Čedo mi oba oka izvadio kad bi ti rekao. Čika Čedo, jel, Čika Čedo? A jes, izmisli na brzinu, brate mili. Ba, ja bio kod njega i samo uzeo da vidim šta je i ja je probio slučajno i donio ovamo da je na brzinu, eto, okrpim i vrat. Čovječe, ti je probio, jeli? Ti je probio. E, znaš šta, sad sve rekao, znaš, ti mene varaš s tom gumenom lutkom, jeli? Ma ne, ljubavi, stvarno, ja je samo barno i brže bolje donio ovamo da okrpim. Je, od tebe mi nije. Šta je, djeco, šta se svađate stalno? Evo vidiš čim se tvoj sin jedinak zabavlja, evo vidi. O sine mile, pa šta će to? Ma, nije to moje. Ja uzeo Čika Čede samo da mu okrpim, vraću mu odmah. Čedno? Ne bi ja rekao. Sine mile, pa zari ti to s lutkom da prostiš? Nisam ja, njegova je, nije moja. Šta je bilo? Kakva je to svađa, bolo? Šta se svađate, draga djeco moja? Vidi iz priloženog, vidi. Pogledaj čim se tvoj sin zabavlja pored mene, vake. Pa sine mile, šta će ta lutka? Pa nisi ti curca da se igraš lutkama. Joj, trepčo, nije to lutka za curce. Ovo je lutka za dječake. Šta? To je lutka za odrasle, ozbiljne, poremećene ljude. To je seksi lutka, razumiješ? Gospode Bože, dijete, drago, šta će to tebi? Otkud ti to? Mama, draga, nije ovo moje, Čikače, jedino, koliko puta moram da vam ponovim. Ja sam uzeo da je okrpim. Gospode Bože, pa nije valjda Čedo toliko izludio, šta je tebi? Znaš šta, ja njem ništa ne vjerujem. Znaš, on em što me vara, em što sad laže, eto. Pa čekaj, Snajka, možda je stvarno Čedina. Ne znaš ti Čedu. Čedo, otkako se vratio iz vojske prije 20 godina, on će toliko uvrnut. Nema šta njem neće pasti na pamet. Možda stvarno jest njegova. Ovaj sam ja, ne znam, sine, što si ti to vamo donosio? Šta će to tebi? Gdje ti to nosi vrat Čedi? Što je donosio? Zato što je probio, eto, zato pa kad sad krpi, neđe krpi. Sine, dragi, pa nisi valjda. Nisam majko tebe, mi eto, da ne kažem majke mi nisam. Slušaj, sine, gdje ti to pokupi i nama vraćaj tamo Čedi. Nos to ispred naše kuće, ajde. Hoću. Čekaj, ja idem s tobom, naš. Ma ne, Viki, ljubavi, ne možeš ići, uvrijedit će se gospodin, ovaj Čika Čedo. Šta mi briga što će se uvrijediti? Ja idem s tobom i da se izduvo ja kroz selo neću ići s tom nadovoljnom lukom, da mi se još narod smije. Aj, polazi, predam. Dobro, aj, evo, samo da izduvo. Gospodjo, jesi li je našla? Nisam, sve sam pretražila i nema. tu me napala niki kriva, niti dužna oč kad mi nisi izvedla. Čekaj, mama, jesi li ti sigurna da si vidjela to? Pa nisam baš više sigurna, ako je bolje možda, ne znam.
Joj, baba, te tvoje alkoholne halucinacije će meni jednog dana doći glave. Izvini, zete, pa evo sad smo to razriješili, ta sad, ajmo mi popit sad po jedno. Ajde, da se opustimo. Ma ne, nemoj, da se opustiš. Ti da te ja častim što si me u guguovna uvala kad glavu ne izgubi. Ne može. Pa ja sam, zete, ćela da te žena razumije. Znaš šta, Čedo, da sam je našla i da je sve ovo istina što mama kaže, automatski bi se od tebe razvela. Da znaš da mi je sad krivo što je nisna našla. Mile, što stao, čovječ, ajde preda mnom. Pa, moram je naduvati da pokažem čika Čeda radi. Nemoj to da stavljaš u usta. Joj, Viki, eno svi pred kućom sjede. Kako će mi tamo mene sramota? Šta fali što svi pred kućom? Slušaj me, ja se moram uvjeriti da to što ti govoriš da to istina. Mama, istina je, Viki, ne lagim te, ne znaš ti kako je meni teško. Ne znaš ti kako je meni, ajde preda mnom, ajde. Aj, zete. Baš mi je sjelo. Da se malo opustim. Ti da se opustiš. Od čega ti da se opustaš? Šta bi ja onda trebao da kažem? Ma prestanite vas dvoje s tom rakještinom. Nego svako za svojim obavezama i za poslom. Od sjedenja i raspredanja nema ništa. E, Ilono, Mile opet ide. Je li to Violeta s njim i još neko? Pa jest i Violeta. Dobro jutro, komšije. Dobro jutro. Aj sad, brato, čikačedi. Braće. Čikačedo, evo, da ti vratim ovu tvoju drugaricu. Ali, ej, slušaj, ja jutro sam ušao u sobu i nju slučajno pipnuo i ona, ja probao, ja sam nju zakrpio, ona sad radi. Dobra je, ništa ne fali. Šta ti je to? To je ona, tvoja isobe jutros. To nije moje, čovječe, prvi put to u životu vidim, jesi ti normalan. Ma je... Mile! Ma če to mire? Da. E, Marko, ja sam. Kaži, Srki. Daj, molim te, vrati onu lutku odmah. Daću ti pare, dobio sam jutro džeparac. Donesi odmah, daću ti cijenera. Boga mi, morat ćeš dati dva. Kako, pa dogovori smo jedan. Jeste, ali se sa lutkom kod mene malo zakomplikovalo. Šta je bilo, jesu pronašli tvoji? Vidjeli je? Još gore, šuti. Aj, daću ti dva, samo je donesi. To je ipak ujako rođendanski poklon. Ne smijem ga prokockati. Ajde, vidjet ću. Nemoj vidjeti, donesi odmah, molim te. Dobro, ajde, čao. Ama je Jelka, Bog te pitao da te... Ma prizvaj mi! Ne, nisam, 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 nisam. Ajde da vidimo kako je ova stvar dospjela u kuću. Pa vidiš da si bila u pravu da je spavao s lutkom? O, moraš čuti ti. Nijedne više. Ja mislim da je to njihova zajednička lutka. I onda... Šuti ti, mala! Da vidimo ko je to donio. To nije ni Milina, ni Čedina lutka. Nego nekog treće koje nju unio u kuću. A ko je treći? To ne znam, naćemo ga. Dobro, baba kaže, treći. Dobro jutro. Zdravo, mama Marko. Dođenje. Evo ga treći. Mamu ti, jebem tvoju. Ma mamu i mamu, mamicu ti tvoju. Ma kome ti mamicu, ja te stani. Čekaj, Čeda, drži ga. Stani, mamu. Drži ga.
Baba Tali, danas jedemo ribu. Ribu, ja, kako sam se poželjela ribe, nisam jela, ne pamtim. Ma otkud riba? Idem ja sad po Pribor i odo na rijeku da napet sam. Hey. Šta ćemo prvo vatat? Srndača. Otkud srndač u sani? Pa Božiče, čovječe, šta moš u vodi vatat nego ribu? Ribu ćemo vatati. Ojoj, pa ješćemo ribu, sad će Mile doći, riba se brzo ispeče. Joj, trebala stinju ispeći, kaka riba, kaki bakrač, nemate ljubav ništa. Sada sam baksu, pticu sam upeco, eto. A vidi komšo, ako će ova kanta biti mamalena, imamo mi tamo dvije kante pa da prebacimo kokoju. Bogam, bit će im tijesto, bit će. Oće komšo, ajde prebacimo kokoju. Neka, nema veze, nek se gužvaju, ajde bježi. Ma mogu pa ovo potrkati? Ma neće komšo, šta se bojiš, neće. Oj, ne otimaj se, ili si moja ili božja. Aj bar neki vajdi. Draga mama, što će ti taj roštilj? O, reko zeti da ja spremim da on samo da baca kad dođe. O, sam ne sam sad da odmah palim, znaš, da to bude što prije gotovo ili da čekam još. Sine, mile, jesi li šta izvuko? Jesam. Šta? Evo, izvuko sam, ima flaša, ima dvije stolce, metar drva. I sad te poslao u šumu ili u ribu. Nek si, sine mile, ti si pravi čovjek, ti si uradio dobru stvar, ti si ekolog, ajmo kući.